Evo, krenuo je. Krenuo je. Upucano je, samo tako je. Aj sad ti njega da vadiš, jebige. Evo, hoću. Da ti snimam kako vadiš. Ovo nije kule, ovdje ostavio karambol. Nema veze, ostavi to. Teže, ko je ribolovački život, majke. Ne možeš da se napecaš riba. Aj, valje. Pusti to, pusti to, pusti to. Pusti ga dole. E, vidiš ti to. Dva štapa. Ne mogu, otpala mi ruka od ovog. Znači, zatvorio sam mu. Vidi ovo što je. Gde je taj otišao? Zatvorio sam mu bio. Je li otišao kod mene opet? Izgleda, zatvorio sam špunu. I krene, zaleće je zavrtio naš koliko. I krenem da je zatvorim rukom i otišao mi ruku. Sportske povrede. Ajde. Pogledajte paraboli kako se lepo salija. 3,5 kile šaranče. Evo upravo se nalazim na bekmenskim ribacima broj 1. Bekmenski ribnjaci. U Borči. Dobar je kulec, čuo šta kaže. Možda dok ga i odem. Znaš kako ćeš ti sad napraviti sama. Nije, masan je ljudi. Ovaj je mali masan. No i ovaj već, već je on veliki ljudi. Veliki, ja? Da. Ovo da ga gasiš, što? Može da izdrži. Ima bre, koliko hoćeš. Ha? Ima koliko hoćeš, čovječe. Čekaj da se pripremim ovdje. Idemo. Dakle, sam vidio crno traje. Izreku, šta je ovo? Ja sam vidio odmah sam. Čim je peraj izašao. Šta, nismo upecali babušku, upecali smo štuku, te. Upecali smo soma. Daj ga, Johnny, da ga vidim. Upecali smo šarana, evo, pokušavam da ga dignem. Ovo je velike. Nađem sam. Ajde, ajde. Ovo je veliki. Pa nije. Ajde. Nije strašan. Digni ga. Ajde, glava gore, ajde dah, malo vazduha, ajde, doći, ajde. Eto, to je to. Ja si ga stisnuo da se ugrati. Evo, John, nisa još, da se vidi. Dobar je, da se vidi. Ja ti kažem da je dobar je. Gasi ga. Ajde, ajde, neka. Dobre. Ajde, da ti pomoviš. Ajde. Pomeri ovaj štap, molim. Taj drugi, tako. Dobro, lepe. Čuni? Šta se tu zadesilo? Baci ovdje, baci ovdje. Baci, baci. Tako. Stavi ga lepo. Lupa, ovo je bankica. Je tako? Da, 100%. Nisam se zajevo sad. Što? Nisam okrenut ako trebaš na ovako. Sad da te snimim još. Snim. Skini. Ne bi... Joni, gdje su ona klješta mala? Evo ih tu ispred nosa. Evo ga čovječe. A gdje ćeš ovo da gledaš, na kompu? Da, stavit ću na internet. Šta? Stavit ćemo na internet. Ajde, sad uzmi ga. Čekaj, vidiš da je poludo. Ajde, neće nam i sad pobjedna. Neće, ajde. Jok, neće. Ajde, ajde, snimam ja. Sve sam te snimao, šta radiš? Dobro. Evo što mrzim kad mi se zakačim ovdje. Evo sam da se slikam, neko snimam. Stani bre! Ej, što mlad. Uzmi za njih. Hvala. Evo, šampion. Ok, snimljam, ne moraš stiskaš ništa.